Dobro, kaži, što se slučuje sa te? Što se slučuje? Pa, ne ti umotvona što go rabotim. I ne mi. A znaš deka moraš da go završiš učilište? Dobro, deke go završi. A što potoa? Potoa ke rabotiš. Eve, ja sve ke rabotam i učam istovremeno. Ti si drugo. Jas, na primjer, učam i plivam istovremeno. Znam, samo... Samo odplivanje to ne se žive. To li sakaš da mi go rečeš? Isti kako majka mi je spasila. I ta taka postojano. Učilište to pa učilište to. Samo da se i dodam do svoja platička. I da ja vrzam pre stilkata. A ja snimam baš mnogu želba da rabotam po hoteli i kafeani. Ne luti se, Petko. Ti barem dobro me poznavaš. Ja sam si takva. Sakam da plivam. Da plivam. Najsigurno se čustvam koga sam u jezero. Znaš li deka, možem da go preplivam celo ovo jezero? Niko drug ne može. Može. Jagulit, tuku, ti nesi jagu. Jagulite odat daleko, preko reke i morinja, preko planini i dolini. I završuva tvo mreža. Ti, na vistina, ne možeš da me razbereš. Zato što u sene nemaš pogojeni. No, ne znam da li ste mislili toga što nam je.